kad si stekao seksualno znanje, u kom dobu svog života i od koga? Dobio sam seks od, kad sam bio u Beogradu jedanput na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću da dam 10 maraka, rekao, ali jedan drugom je rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan drugom da se ližemo. I ona kaže nema problema, kaže kolega, kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, ja u kupatilo se banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga drka, ja počnem da gufačem za sise, za picu, razumiješ, i ona počne da se malo, razumiješ, malo tu se razdraži, počnemo da jedan drugome da se fačamo.